Ladno. I gde ste, drugari moji, naravno sam ovaj put Tera što go tera. Dobrodošli svi na novi video u Kopaoniku. Danas idemo prvo da jedemo, pa nakon toga što napunimo naše stomaci, idemo malo u spa centru u Kopaoniku. Znači, ovo će biti jako zabavno. Nemoj da se ljutite što nisam odmah napravi intro, moram prosto ovako. JBG, radi se, umor, trudim se da izbacujem neke novine, nešto novo u našem kanalu, da se vidi neke zanimljive i tako dalje. Ovdje su bile neki pasulj sa rebrom, nakon što smo se najeli, krenuli smo na spa centru. Tako da vidit ćete, spa centar je odličan za prvi put koji ja idem. A vi naravno za veliki za naš podršku, što se trudim i udari na taj subscribe. Znači udari ga 100 puta dok ne udarite subscribe na 10.000 subscribera. Tako da, drugari moji, neću više da vas maram. Uživajte, ovdje sam inače minimalno pričao, zato što mi je bilo malo glupo, jer u spa centru došli smo do uživamo. Promašio je ruga. Da ovo nima. A treba nama. I nakon što smo kupili karte, dobili smo neke kartice sa numerićima, sa brojima, mi polako ulazimo u naše sobama. Ovdje smo dobili za vrlo čudo piškire i mantil, kako se već to zove, za kupanje i čak smo dobili papuče. Doduše, mi nismo se spremili, nismo znali da će da idemo u spa centru u Kopaoniku, niti šort nisu spomenuli, uglavnom nismo se spremili. Ne znam, drugari moji, koliko smemo da snimimo, jer ne znam, ljudi se kupaju, a vidit ćemo. Šta ti je? Gdje baš jedno prema drugom, da budemo zajedno. Tako da, jako je vruće u spa centru u Kopaoniku, braću. Da li nešto misliš, da smemo da skačemo? Jel' ima da skačemo, da se sprdamo. Kao neki debili, brati, vidjeli, pogledaj. Pa snimam, došao sam da se snimam, čovječe. Samo ne znam koliko smijem da snimam narod. Mislim, neću snimam narod, nego ću sebe. Tako da, ne smijem da se derem. Brat je kupio šorc, ali ja nisam se pripremio, ajde. Imam ovoj suci. I šta je sad kad izađe, brate moj, kako ima da se dera. Šta kažeš, a? Aj su se vuko, čovječe. Mi nismo za vuko, moj čovječe ovo. Ko neki James Bond, brate, šta je ovo? Nismo me za ovo. Gledaj, čevo kako izgleda. Šta, brate? To stavi u karticu unutra i nemaš stvari. Pa da. Dobro za kontakt. Ovo se veže. Idemo probaj cijel i tuđi probaj. Brate, ima džep ovaj. Ajde. Ima da sereš. Ajde da se držim. Slačionica inače je bila i muška i žensko, što je za mene malo onako glupo. Niti nije bilo ograđeno ili tako nešto. Vidit ćete ako dolazite u Kopaoniku ili ako ste već bili u Kopaoniku, u spa centru, već znate šta i kako, ali dobro. Ovdje smo se malo raspitali, pošto na prvi put, gdje je to kupalište, da nema muško ili žensko, ili sve zajedno, jer smo mislili da je sve to nekako razdvojeno, nemam pojma, prvi put smo u spa centru, šta ćeš? Evo ti ovo pitaj, Maja. Idi pitaj.
Šta kaže? Ovdje. A šta kaže? A? Šta ima ovdje? Kao i uvek, voda je odlična, topla, bazen je, znači cool. Iskustvo je nevjerovatno da se kupaš, znači na -1, bukvalno bilo je zima. Jedva sam ga ubedio da uđe sa mnom u toplu vodu, jer i on je mislio da će se smrzne, znači ubedio sam ga jedva, jer kolega je mislio da je ladna voda. Ali ovo se iskreno viđa samo poznatim vlogovima i poznatim nekim filmima. Znači, drugačije kada doživiš to iskustvo, ono, da priuštiš sebi, da kad imaš priliku, grabiš. Već kada smo u Kopaoniku, kada radimo u Kopaoniku, ajmo da priuštimo. Da si lud, Evra. Izvini, ali nije u redu. Kakve ljubazem. Ništa, braće, prepastilo mi se snimak, nije se ne snimio. Htio sam da radim stoji na rukama s jednom rukom, pa sam skakao na vodu. Tako da ono, što nisi snimio, majmane? Nisi ni snimio. Kako nisi? Nisi, sad ću ti pokazati. I nakon što mi uništio snimak, morao sam ponovno da skočim na stojim rukama na bazenu. A inače ona je, nesreća se desila slučajno, malo se ona ljutila, ali šta da radiš? Ima samo ono, da? I idemo samo. Jesam ja imam još jedan baki. Šta se da snimim? Ovo je preko 30 stepeni čuješ. Pa ja se toplo, ali napolja ladno tamo. Pa nije toplo. Naravno, topi glavu, jemo to sada. Idemo, možda je minus, napoli sneg, kako je ima. Ajde sad. Ajde sad, tu je čikav. Tu je Lule sad. Možete brojimo, drugari moji. Tuširamo se posle napornog posla. I već kad smo tu na Kopaoniku, što malo ne da iskoristimo priliku. Jeste malo skupljo. A šta je to? Šta ćeš? Kad imamo priliku malo da živimo, drugari moji, nije loše. Iskustvo malo napore kupanje. Ovo sam vidio samo na FNS-irima, na spotovima, na filmima i ti gluposti. Drugačije uživo. Nego film. Nakon što blejimo ovo, idemo malo u saunu i na morsku sol. Što će da vidite u nastavku, nemoj da preskočite. A vi naravno like i subscribe da prijeđemo 10.000 subscribera. Hvala vam što gledate, ostanite do kraja. A imamo ko će dođe da izdrži? Da zbrani? Dođe vam. Ja pa ja sam Ovdje dođi. Dođi bez takve. Dođi. Ajde. Ajmo da varati. Podavit će se vrli. Diži mi vodu. Ajde daj. Diži mi vodu. A varac se vodu. Nije, ja sam ovdje. Nije, a? Ima dobro ključ. Aha, a kuši ti je. Mogu da ostaviti da budu. Pa isto ti je Ja ću ti zadaviti da uđem. Da, vidjelo se na snimku 100% kako je uzeo vazduh i ponovo se vratio. Tako da malo smo se svi zezeli i igrali i ovdje malo plivamo, uživamo kolijana, imamo prelep pogled kao što možete vidjeti. Ruke malo. Pa da može ti moći više.
Vidiš da je to, ajde. Sad pođi za mnom, da mi pođi. Pođi za mnom. I jo. Utopio se. Ej, sam jedno ti režiser i sve. Si ga palio? Evo. Diži gore da se vidiš u njoj. Ovo ono. Tako da mogu kada prekideš snimati. Tu smo malo snimali, drugari, neke kadrove, malo i za vas, možda u nekoj budućnosti bacimo za spot, vidit ćemo kako će šta da ide, jer stvarno prelepo i nevjerovatno iskustvo, majke mi, da doživiš ovako nešto. Nakon što smo se lepo, znači, ukiselili, idemo u saunu, znači prvi put idemo u saunu, ima sauna, brate, 50 stepeni i 100 celzijusnih stepeni. Znači, mi kad smo ušli u prvu saunu, to je bilo nevjerovatno toplo. Ali dobro, u suštini vidit ćete u nastavku u čemu se radi. U saunu smo bili 4, 2 devojke i mi 2 muškarci. Iskustvo prvi put, sve mi je bilo čudno jer sam vidio iskreno na nekim domaćim filmom i našim, sam vidio tu neku saunu, eto, drago mi što sam prvi put i vidio šta je zapravo sauna i da usetim tu saunu, šta je sauna, tako da mnogi kao govore da je to zdravo, nemam pojma, meni je vrućina, ja ne ponosim, znači sauna ili vrućina ili tako nešto. Kako si izdržio? Kako si izdržio? Ti, brate, evo ti piše ti. Bez telefona. Ništa, drugari moji, evo, uživamo, bili smo malo nešto u saunu. Ima neka malo jača, malo slabije, meni to iskreno dosadno glupo, nemam pojma. Ne mogu da se opustim, prosto ne znam. Ovi, brate, košta 2 soma, ja razumijem da trebaš ti da uživaš na to, ali ne mogu izdobno da uživam. Došao sam čisto eto u luksuza da vidim kako šta je i to ono. Sve je dobro, sve je cool, znači opravdana je cena, 2 soma i tako dalje, sve to lepo. Ali, brate, meni je neki tubric ima što se kaže u dupetu, brate, nemam mira. Ne mogu da stojim tamo na saunu. Ono je sauna gde smo sad seli na ležakama, to je najslabija ležaka, mislim da je sauna. Jer imaš kao jaču, 90 stepeni, brate, ono kad smo ušli, znaš ti kako je to. Mi smo ušli u 50 stepeni, pa nije bilo onako strašno, ali dobro. Uživanci, brate. Samo ja nisam dođe bukvalno da uživam jer ne mogu da uživam, jer eto, budala sam. Idem malo da se stuširam, lepo da se kupam bazenu, pa to je to što je da kažem. Danas snijem dok nema niko, znači vi koliko bazen. Ovo ti je jedan od najveći bazen ovdje i duboki. Jebi ga, nažalost ću sam da blejim malo ovdje, brate, šta da radim. Znači, dosadno mi ako mi verovate, znači, dosadno mi je, znači, ovo čas. Ne znam da se vidi kako se puše voda. U noći sam inače 14 kila koji je već otvoren i zamijenjena baterija. Nadam se da neće ništa bude. Moćio sam ga nekoliko puta, 1 na 3 puta. Slučajno, to vidi ništa mu nije. Što znači da je dobar bio majstor koji se zamijenja baterija. Svakako idemo da kupimo konačno 15 ili 16, znači da koristimo konačno bubicu sa vesu, to znači svi su krenuli na C, da samo da bude C i to je to, znači moram i C telefon da imam, tako da neću smarati sa tim glupostima, možemo da uživamo. Znači ne smije mnogo da snimam, pošto ima ljudi da se zna zašto ne snimam i zašto ne pričam, više onako kulijano, ovaj video, okupeniku, reći ljevo. Ajde čove. Ovo, ladna voda. Kuda si znao da je ladna voda?
Ju, brate. Ovo da te vati u dužani udar. Ej, bre. A? Gdje je to? I evo nas konačno u ovoj sobi soli. Znači, soba je toliko zanimljiva, toliko neko čujem da sedi tu, brate, 3, 4, 5 sati, alo, druže. A ja koliko sam seo, meni bukvalno jezik sam osjećao sol, znači na jeziku sam osjećao sol, verovali ne. Kaže gazda Vule da je dobra za ključa, Za ključa? čišćenje. Pa zato pobegu ovaj dom. Znači, to, nisam toliko upućen oko toga, ali ako znate više detalja o ovoj sobi, pišite me molim vas u komentarima i komentirište ovaj spa centra kako vam se čini. Ne znam kako bih nekad ima ta sol, iskreno ne znam. Tako da pišite u komentarima šta mislite tebi tome. Zanimljiva soba, jako cool. Tako da u tome se iskreno najviše svidjelo od svih soba, od sauna svega toga. Nemam pojma, znači, moje mišljenje. Soba mi je bila jako zanimljiva. Neka sola kao čišćenje pluća, tako dalje. Tako da, i osjećam iskreno u ustima sol, znači bukvalno. Znači, ustima osjećam sol, ako mi verujete. Toliko disanje je bilo. Znači, vas. A dobro. Sada još lepše si uzmjeri. Ulazi što pre u vodu. Jurce kako ja, meni se ne izlazi. A, teško, dobro. Kako je drugačije sad kad je mrak. A? Kako je drugačije kad je mrak. Sad bolje nego malo prije. Ti znaš? Bolje nego malo prije. Jo, gdje je sad ovaj? Ali se puši, brate. Ne vidi se to na kameri. Mi smo bili na džakuziju, ali non stop ima neko džakuziju, pa ništa toga džakuzija. Da, nismo mogli nažalost u džakuziju, bio je jedan džakuzi i neki mali džakuzi, nemam pojma, skroz bez veze. Inače, mnogo je atmosfera, znači prelepa noć u ovom bazenu, znači romantika, živo. Ti imaš suru, brate, uživaš celu noć. Ovo je još bolje. Nego, malo pre, rekao dan. Vidi ovaj se podavio. Zna plivaš, brate. Koliko si crn, ne vidiš se, majmi. Ka? Ne vidiš se koliko si crn. Jaj, mami, niste se jedno oko. Ništa. Evo, sad kad izlaziš, si... Brzo unutra. Brzo unutra.
Dok ne uđeš u vodu nije ladno, a kad izađeš gotovi smo do davanje. Proširili smo se, braćo, i veganija. To je to, dosta je za mene, previše. Koliko vrućina, znači se vese znoje. Znači jedno čekam da izađem. Ajme, toliko mi idemo više. Što smo uživali smo, što se kaže. Malo porcije, malo veselje, slikice, ono. Ništa, pošto sam ja završio, pošto i meni je vrućina, a predajem karticu toj ženi gdje smo i kupili tu karticu. Čujem da ako plaćate tu 2000 kao neku članarinu možete i da uđete i da izađete jedan dan, tako nešto. Tako da idem ja polako i pozdrav đači. Pola sata mi treba jedan gledam, idem naprijed da čekam. Vidio ti pozdrav? Što ima za decu? Što kad spredao avule, kao ide za pola. Baš lepo bilo, iskreno, braćo. Čekaj da okrenem kameru. Baš je prelepo bilo. Evo ga Buga, ej. Evo ga Buga, batice. Baš je super bilo, gari moje. Tako danas se da me lepo čujete. Uživali smo, ja nisam mogu, iskreno smo ostalo. Dobro, šta je to, braćo? To je to, gari moji. Pazi sve komentara i pozdrav, čao!